da ovi naši privrednici se malo pamete kad im dođe Dinkić da uzmu motku, jer on je doveo ovde gde treba, ne da ga vode tamo po Miokovcima, da ga vode ovde krijući kod koje koga, da Cini trči uz njega kao da mu je tata usto iz groba, pa mu ljubi samo ruku što mu ne ljubi, trči uz njega i tako dalje, da Cini zna da ne može Dinkić da mu učini ništa dobro, nego samo loše, jer nije dobro, nek se javi jedan privrednik ovde koga je Dinkić, da im ne priča priče da će oni grade hidrocentrale, pa jedan naš ovde privrednik, ja sam dobio centralu na Limu. Kakvu centralu na Limu? I tako dalje. Da zaobiđemo, da, imena ipak, da zaobiđemo. Evo, pa nije to ružno, ali ja ponavljam firme. Mnogo su se raspasali neki naši privrednici. Mnogo su se raspasali, ja sam dužan to da kažem. Ja sam ovaj grad stvarao i vodio ga 8 godina. I krv pljuvao za njega. I neću da dozvolim da ga jedan Cini uništava. Evo, ja to kažem otvoreno. Neka me tuži Cini, ako misli da je tako. Jedan Cini koji sad skija, more, lenčari, sedi iz kafane u kafanu i vodi politiku. On dovodi Dinkića, on obećava. On pravi neku političku scenu novu i tako. I još neki drugi, da ih ne nabrajam. Ovde znaju oni koji su svi tamo trčkarali i bili uz Dinkića. A ovamo dolazili, kad im nešto treba, molili, kumili, mi im davali šta god im je trebalo. Ovaj grad im je dao šta god su hteli i gde god su hteli i nemoj tako da se ponašaju. Lepo da se ponašaju, pristojno da se ponašaju, da budu kulturni, prvo. Da vide da li plaćaju plate radnicima, koliko ljudi radi kod njih, koje su oni to firme, koje su to oni giganti. Šta su dobili, a šta su vratili? Koliko gradu daju u budžet? Koliko obaveza ispunjavaju prema ovom gradu i tako dalje? A ne da idu tu nešto ispod žita. Znam ja sve što oni rade. Znam ja sve što rade i tako dalje. Ne može ovu državu niko da uništava i ovaj grad. Jer ja ponavljam, imam obavezu prema ovom narodu. Ja sam ovaj narod ovde na trgu, obećavao mu, vodio ga i tražim sve da se ispoštuje i dovede u red. A ne neki glodari, tata mu bio neki direktor, guruo mu lopatama para, idi sine, tamo pravi firmu, a gde je sad došao sin, koja je to firma? Šta radi ta firma? Koliko proizvodi? Koji obrt ima? Koliko daje u ovaj grad? Koliko u budžet ovog grada?